O, Nana, ti samo radiš. Radim, a šta ću Boži čoveče? Šta za ti samo obadaš cijelo jutro oko ove kuće? Zvini. Zvini, gledao sam, sinu ti je rođendan, pa te ob nešto slatko. Pa čekaj sad, ne znam ni koliko sati, posle 3 sata će doći društvo. Pa ću se onda skinuti, pa ću se doterati malo. Mešam. Ja kružim oko tvoje kuće ko oblak oko Kragujevca. Igore vala, Bože, Sačel, nemaš nikog posla? Pa nemam. Onda šedi si bijeli luk, sa se treba sijati. Kanać si, salate site. Dobro. Kako dobro? Vidim ti, pečeš rakiju. Pa ja šta ću, hvala gospodu ljudi. Mora se. Kaki je imati u domaćinskoj kući? Tako je. Baš i ne voleš ti rakiju? Ne. Iz prazne čaše. Jel ti ogadla? Kad vidim onu moju. Idi kući, posle 3 dođi. Zvini sad, nisam ni treba da pozalivam, ne znam kud udaram. Dobro. Oj, samo se obada oko moje kuće. Ah, Bože, sačuvaj.